Na portalu k1info.rs, koji me inače inspirisao da radim sledeću temu, a takav je portal, prosto ima svega i preporučujem da skinete besplatnu aplikaciju i budete obavešteni, postoji tekst o tome kako se i koliko otvaramo prema suprotnom polu u noćnom klubu, na primer. I sad pazite, živimo u vremenu nasilnika, neprijatnih situacija, a opet živimo u vremenu kada vas i dalje pitaju, pa li ima neki dečko? Pa jesi li upoznala nekog u tom noćnom izlasku i tako dalje? E, zašto sam razmišljala o govoru tela i o onoj dobroj i lošoj strani priče? Jesu li sve ono što mi govorimo neverbalnom komunikacijom pravi ili pogrešni signali? Najbolje da ja stanem ovde i da pozovem stručnjaka za govor tela, Marka Burazora. Marko je moj prvi gost. Dobar dan, Marko. Marko i ja smo odmah na ti prešli, što mi je fenomenalno. Zdravo, Marko, kako si? Izvoli, sedi. Već je gostovao kod nas u K1 televiziji i prvi put u vikendu na K1 odgovara termin. Nismo umorni, naspavani smo, sve divno. Odgovara govor tela. Ja kažem, kad smo se spremali i čuli za emisiju, rekao, Marko, moramo nešto i pričati, ne možemo samo da govorimo telima. Pričat ćemo verbalno dovoljno. Ali dobro, u svakom slučaju, naše telo govori i kada mi nećemo da govorimo. Naravno. I to mnogo toga, zar ne? Pa mi, kad kažemo, neki smo kliknuli. Često mi ne moramo da kažemo ništa, samo smo se pogledali. Da. Samo smo osetili tu, mi je definišemo kao energiju, ali to je skup znakova koje naš mozak prepoznaje kod druge osobe. Da li je ta osoba se naklonila ka nama, da li su joj raširenije zenice dok gleda nas. Mi to sve primećujemo, a to je naš mozak primećuje. Mi ne stižemo da obradimo, da damo definiciju, samo to obradimo kao aha, mi smo kliknuli, intuicija mi govori, mi sa par pojmova objasnimo sve. Iako niko ništa nije rekao. Ništa ne, kao što vi inače, odnosno ti kažeš, naučite jezik kojim ceo svet govori i razume, a to je taj govor tela. Pa kako to naše telo govori? Šta može da otkrije konkretno sada moj stav? Jesmo mi kliknuli? Jesmo. Poprilično. Dobro, okej. Jer komunikacija teče i nadovezuje se. Kad ljudi nisu kliknuli, u principu je suzdržana komunikacija, morate klještima da izvlačite svaku reč, morate postaviti potpitanja, a kad su ljudi kliknuli, to se nekako osetite, bude i duhovito, bude i opširnije, imate želju da podelite sa nekim nešto. Da. A kad ne želite... A šta sad to znači kad ne kliknu ljudi? Kako oni to pokazuju? Kako možemo? Koliko nam vremena treba da vidimo da li neko ima prema nama pristojne namere ili nepristojne? Jednostavno se, mi to kažemo, oseti u vazduhu. Ali ta osoba će želiti da sedi bliže vama. Neće skidati pogled sa vas, to je držat će konstantno pogled u predelu očiju ili će vizualizovati neke elemente poput poljupca, želeće da bude u kontaktu sa vama, želeće da nađe još jedan dodatan razlog da se vidi sa vama. To su sve neke stvari koje spadaju u ovo da su kliknuli. A da nisu kliknuli, osoba će se svesti na, da kažemo, prijateljski nivo, na profesionalni nivo, na taj neki aspekt gde će jasno biti definisane granice. Mi na poslu ili na nekom radnom mestu sa većinom kolega imamo neki, da kažemo, dobar odnos, ali nemamo se svima toliko blizak, sa nekima imamo granice koje su nam ustanovljene. Da, dobro, taj govor tela i komunikacija kada ne razgovaramo je negde dvosmerna ulica. Znači, ako ja nešto nekome ne želim da razgovaram sa nekim u nastavku i tako dalje, da li će on shvatiti šta ja svojim nekim govorom tela zapravo odgovaram? U principu da, u većini slučajeva, osim ako neko nije ko je zaslepljen, pa će ići biti na crveno. Ili se ne miri sa činjenicom. Ne miri se, dobro. Suština je da ako vi sklanjate pogled, odgovarate rezervisano ili odgovarate kasnije, vi ste stavili do znanja određene
informacije toj osobi, ukoliko ste noge okrenuli od osobe, ukoliko jednostavno vaš torzo je okrenut od osobe, sve su to neki signali koji njegov mozak bi trebao da prepozna da nema tu mnogo. Da. Još ako verbalno kažete nekoliko puta iskoristite termin prijatelj, od toga nema ništa. Znači, to je završeno. Zašto baš tu reč? Pa prijatelj, ako ste nekog stavili u takozvanu prijateljsku zonu ili friend zonu, iz nje nema izlaska. Sve dakle, samo da, nije prijatelj. Dragi muškarci, morate da definišete na početku da niste u prijateljskoj zoni, jer ako ne stavite na početku da vas neko privlači ili da vam je neko gledate na emotivni način, postoji verovatnoć, ako ste predobri, da vas stave u onu kategoriju prijatelja. Dobro, a to sve ukoliko nemate priliku ili ste recimo u noćnom klubu, pa na primjer glasna je muzika, pa onda recimo govor tela, stvarno možete da iskoristite kao odgovor sa da i sa ne. To sam htjela da pitam. Noćni izlazci, mjesta gdje srećemo jedni druge, gdje nam se neko dopada, ajde pričam malo o toj, da kažem, lepšoj strani medalje, zavođenje sa onom pozitivnom stranom, da, lepom, nekom se dopada, ne želite da vas pogrešno protumači. Da. A vrlo često, da li svojim stavom, da li svojim izgledom, pa možda i pogrešnim načinom ili oblačenjem, nekoga odbijamo? Pa ono što je u današnje vreme, danas se na takvim mjestima prilazi preko konobara. Aha. Tako što se preko konobara pošalje piće i on u suštini prilazi toj osobi. Jer kad je buka, ne kažem da je to dobro, čisto, jer ja sam pobornik toga, ako vam se neko dopada, treba da priđete i da uspostavite prethodno, da uspostavite kontakt očima. Jer ukoliko priđete na slepo, vi ćete biti tretirani kao neki nasilnik i kao neko koji vas ugrozio vaš lični prostor. Ma nemojte. Bez kontakta očima, to je takozvana pozivnica, gdje ste uspostavili kontakt očima u trajanju ja te vidim. Naravno, mi muškarci moramo da pogledamo tri puta, iako bi trebalo da bude jednom dovoljno, iz razloga što nam je potrebna validacija da je to stvarno bila takozvana pozivnica. Aha. U tom momentu, ukoliko je naravno muškarac slobodan, trebalo bi da priđe devojci i da uspostavi neku komunikaciju. U klubovima to je izrazito teško zbog glasne muzike i zato što ste došli često u društvu drugarice, prijatelja koje ne želite da napustite i da ostavite na cedilu. Ma ko kaže, svi me napuštaju. Tako da tu postoji ta dilema. Dobro, da, da, da. Tako da je utoliko otežanije. E sad, neki koji ne priđu bez kontakta očima i još imaju fizički kontakt izražen, oni se mogu smatrati da imaju taj neki agresivni, nasilni pristup. Ali noćni klubovi, izlasci uopšte noću, večere, je mjesto gdje smo, naravno, svi smo na okupu, mogućnost da vidimo mnogo veći broj ljudi, znači mogućnost da vidimo nekoga ko nam se dopada, bilo da smo žensko ili muško. To su, dakle, trenuci kada smo i opušteni, nije počeo dan, nismo na nekom poslovnom sastanku bili pre to. Sve to podrazumeva da smo na nekom mjestu i zadovoljstva da nas neko nije naterao da dođemo. Naravno. Pa se pretpostavljam, zbog toga tu i rađaju neki pogled koji, dakle, treba duže da traju nego običajno, da bi negde ženska osoba, u ovom slučaju, pretpostavljam da i Marko polazi od toga da je i dalje muškarac taj koji treba da preuzme inicijativu. Je li tako? Ako ne preuzme, onda nije muškarac. Aha. Ja stojim iza toga. Ali pre toga žena treba da da znak. Da, koji je to znak? Pa to je ta pozivnica da pogleda direktno u oči. Aha, dobro. Tri puta. Tri puta? Tri puta tokom večeri i jedan, ukoliko muškarac dva, tri ne priđe... Dobro, ništa. Ne treba vam, jer nije dovoljno muškarac. Marko, da ideš svaki put sa mnom, mojesto da mi to pričaš. Dešava se zaista da se ti signali ignorišu. Pa ignorišu se jer nama robuju neke druge stvari, tipa... za sve kriv Disney, ja volim da kažem. Da nije princ na belom konju i kako je već definisano,
žene imaju još od malih nogu definisano kakav muškarac, visok, plav, crn, kakav god, uglavnom i nacrtan. I onda ukoliko taj muškarac, iako je uspostavljen kontakt očima, postoje neka hemija, ali se ne uklapa u onu neku viziju koju ste imali. Jasno. To je to. Ja često govorim, dame idu po gradu da nađu omiljene čizme, kako su zamislili, proći će ceo grad i neće naći čizme, iako te čizme nikada nisu napravljene. Ali je to vizija. Dok mi muškarci smo malo, da kažemo, nažalost smo mnogo vizuelniji i onda ukoliko ne dobijemo povratnu informaciju od te osobe, mi idemo na onaj, da kažemo, lakši izlaz ili tamo gde ćemo manje morati da se potrudimo. Da. Što je uglavnom i pogrešno. Tokom, baš kada sam se spremala za ovu temu i emisiju, čitala sam da čak i u 19. veku bilo, ajde da kažem, mnogo lakše prepoznati šta dama želi, odnosno šta je odgovor da, šta je odgovor ne. Ne znam, pa ako je na dvoru, ako je lepezu mahala od sebe, znači da je zauzeta. Ako je prislonila na levu stranu, to je odgovor da. Ako je prislonila na desnu, ne. Tako da su muškarci bili mnogo jasniji i jednostavnije su dobijali te neke znake. Šta se danas desilo? Prosto, ne govorim samo o muškarcima, vrlo često mislim i da žene greše i da žene, čini mi se ponekada, pogrešno odašiljaju taj svoj govor tela prema muškarcima. Mislim, ne pričam o tome da li su pre slobodne ili su pre zatvorene, ali čini mi se da negde grešimo. Pa, s jedne strane, najveći problem je što sad niko nikog ne upoznaje, jer društvene mreže su oblikovale sve to, da vi već imate katalog da izaberete ko šta, bukvalno imate katalog i da uzmete prijatelje, koga ćete prihvatiti, on će se javiti čao ili e, naravno možete odmah da ga obrišete. Suština je da dok mi dođemo do tog uživo kontakta, mi smo stekli mnogo loših iskustava koje nas boje da su svi muškarci isti i da su sve žene iste. I nažalost, najbolji način za upoznavanje je neka zdravija atmosfera, recimo neke kućni prijemi, da kažemo sedeljke, gde se ljudi znaju. Neki rođendan i gde vi dođete kao plus jedan ili u nekom društvu. A on dođe kao brat od drugarice i tako dalje, da. Jer, nažalost, na mestima gde se izlaze je pomešano sa mnogo izazova koji nam mogu odvratiti pažnju. S jedne strane muškarcima, s druge strane devojkama. Od onih koji su u separejima, koji plaćaju sve opiće i pokazuju svoju muškost, a kući imaju ženu sa troje sitne dečice. A to je već druga tema za sebe, Marko. Ali oni crpe svoje samopouzdanje jer imaju kući i ostvareno. Nažalost je tako. I oni hvataju plen na mnogo mesta. Ali donekle se slaže, Marko, a u nekim delovima ne. Zašto? Zato što i dalje u noćnom izlasku, evo, bar u Beogradu, koji živi 24/7, nema šansa da nikoga ne upoznaš u toku noći. Makar na čao, čao, izvoli, da se nešto prekomentariš i tako dalje. Dobro, to da, ali da li je to osoba od našeg života? I da li je to mesto za dobru komunikaciju i tako dalje, ali prosto, ako se vratimo na to da je to i dalje vrlo, da kažem, pristupačno i svakodnevno, da u dvomilionskom gradu svake večeri izađete, svake druge večeri izađete, kažem još jednom, u Beogradu je tako, ali verujem da i u Novom Sadu i u Nišu česta situacija, da vam se neko obrati, da je to vrlo verovatno i simpatično, polazimo od toga da ste došli na mesto na kom niste prvi put i tako dalje. Šta su, jer konkretno postoji pravilo neko, ajmo sad da olakšamo i gledalcima, a Bog me malo i meni, jer postoji pravilo, ako želim da mi priđe, evo ja sam žena, ako želim da mi priđe taj muškarac, šta treba da uradim? Ono što je do vas i samo ono što sam ponovio, da ga pogledate direktno u oči. Dobro, znači to je prvo. To je prvo, s jedne strane da postanete pristupačni.
A ostaćete pristupačni tako što ćete pre svega, nećete biti prekršteni, bit ćete okrenut ćete se ka toj osobi ili eventualno ćete staviti do znanja da može da vam priđe. Ako ste se okrenuli leđima ili okrenuli se na drugu stranu, neće vam prići za tri života. Jer to je i nekulturno, da prilazite nekome sa leđa. Znači vi morate, vaša lice mora da bude okrenuto toj osobi. S vremena na vreme pogledate i to je to. Dobro. Nikako da vi prilazite ili da šaljete piće, jer onda smo ustanovili da on nije dovoljno muška. I nikako da piljim non stop u njega i da... Vaše je da budete otvoreni, da otvorite stranu da bi on imao gde da priđe. Dobro. Ako i da on vidi tu promenu. Ukoliko sve to on ne dešifruje, Marko, ali ako ja gledam njega sve vreme i ako sam okrenuta ka njemu i on i dalje ne prilazi... Nije za vas. Stvarno? Da. Jer postoje možda neki razlozi zašto on ne prilazi. Možda on izašao sa prijateljima, možda kući ima ženu, možda u vezi. Možda čeka devojku. Devojku, možda je izašao sa devojkom. Dobro, da. Možda nije dovoljno muškarac. Jer često se ljudi plaše uspeha. Ne plaše se toliko neuspeha. Ako su u muškom društvu, oni se plaše, prići ću joj, ona će me odbiti, vratit ću se pod vijenog repa i onda će me drugari zezati celo večer. Hoćeš da kažeš da se plaše uspešnih žena? Pa plaše se i uspeha i uspešnih žena iz razloga što oni nisu sigurni u sebe. Šta imam njoj da ponudim? Ako uspem. A to je pogrešno. Ali tako je. To jeste pogrešno, ali nažalost je tako. Jer ja često kažem, ako je emocija u pitanju, ona nema prostora za racionalno. Dobro, da. Ako je racionalno, onda nije emocija. Ali šta ćemo da radimo? Kako da se spojimo? Pa, očigledno ne na to mesto. Ja uporno da se spojim, a Marko ništa, ne vredi, ne. Razumela sam koji su prvi koraci, razumela sam koji su koraci kada ste muškarac, odnosno džentlmen, kada ste žena, možete ipak da date neke zelene signale, ajde da kažem. A šta u onom suprotnom slučaju kada prosto ne želite kontakt sa muškarcem koji vam se nameće do te mere da je to sad već i onako neprijatno? Znate ono čuveno, ono, ostavi ti meni svoj broj. Za početak to. Dobro. Ostavite meni svoj broj. Da li je se iko ikada je dobio poziv kada je ostavio svoj broj? Pa ne. To je klasična legenda, kaže. Fina, da se zatvori komunikacija i da se posvetite drugarici ili kome već. Kad je neko nasrtljiv, on i vama se ne dopada, kao što ste otvoreni za nekog ko vam se dopada, ovdje treba biti zatvoren. I jednostavno ne davati mu priliku za komunikaciju. Ukoliko je iole normalan, veoma brzo će otići. Pa meni je najdraže što smo mi kliknuli, pa ćemo i za sljedeći put, jer je sljedeća poslovna komunikacija i govor tela. Jel može to da bude sljedeća tema kad bude Marko Burazor, stručnik za govor tela, bio ovdje? Sam dobro rekla, stručnik za govor tela? Mi za komunikaciju, da. E, pa dobro. Šire. Naravno. Za govor tela sam pisao knjige, a za komunikaciju i držim radionice. Pričat ćemo o poslovnoj komunikaciji, to je strašno inspirativno i strašno nam nedostaje. Moramo da pričamo i o tome. E, hvala mnogo.